Kako to radi normalna stvar? Ne se ne bude nekog svoje volova. Ne se ne bude nekog preka me zakao. Zdravo si tu svaku direktivu. Kako se ga bilo rakiju. Auto žuri kada zagane. Nije me to peste, a ne me to. Do prije me nalazao, onda me imao. Stvarno se to mi da mi